Gocu, šta kažu nadležni? Kako se zapravo sve to dogodilo? Pa prema tome što smo od njih čuli, nije preterano ovo što se dogodilo nazvati najmasovnijim ubistvom, odnosno otrovanjem pasa koje se ovde ikada dogodilo. Oni tvrde da je reč o akciji, a to se vidi po tome što je otrov, koji inače je veoma opasan, kako kažu veterinari koji su pregledali životinje, postavljen na više različitih i veoma udaljenih mesta u gradu, ali su ljudi bili zabrinuti zbog toga što je reč uglavnom o igralištima ili mestu pored reke gde je mnogo dece. Taj otrov je dakle opasan, kakav je, čućete u prilogu. Svi jesu ti koji su najviše nastradali, ali nisu samo oni bili ugroženi. Ko je odgovoran, još se ne zna, dakle, prilog koji sledi otvara više tema nego što pruža odgovora, ali ja se nadam da ćemo te odgovore od nadležnih dobiti narednih dana. Komadi mesa namazani otrovom pronađeni su na više lokacija. Volonteri Društva za zaštitu životinja odmah su se organizovali, tražili i uklanjali otrovanu hranu, ali 15 pasa koji su je već probali, uginuli su. Deca su se pretežno igrala s njima i brinula sa njima. Međutim, naravno, uvek ima nekih nezadovoljnih stanara kojom očigledno su smetali ta graja, dečija i laveš pasa i neko je uzeo pravdu svoje ruke. Nažalost, na vrlo monstruozan način i strašan. Leševe uginulih životinja preuzeli su nadležni iz komunalnog preduzeća Medijana. Kažu da su dobijali pozive iz raznih delova grada i da su se sa veterinarskom inspekcijom i komunalnom policijom uključili u rešavanje ovog problema. I nas živo interesuje i mi smo u Medijani zainteresovani da se dođe do pravog stanja. Šta je posledica ovakve jedne pojave u Nišu koja svakako izaziva strepnju? Kolika je zaprećena kazna za ovo delo, ubistvo životinja, u Niškoj policiji i tužilaštvu nisu mogli da kažu. Sve zavisi od krivičnog dela koje bude okvalifikovano od strane tužilaštva. Tada ćemo moći da govorimo i o kaznama, ali za sada zaista još uvek nemamo informacije dok ne budemo imali izvršioca, samim tim tada ćemo moći da govorimo i o krivičnom delu. Oni koji su obišli mesta na kojima je bio postavljen otrov, naročito su zabrinuti, jer kažu da bi posledice mogle da budu i veće. Veterinar je rekao da je izuzetno toksičan otrov koji može da se unese, može samim dodirom da se apsorbuje u kožu, inhalacijom i naravno psi su uginuli, nažalost, od otrovanog mesa. Predstavnici društva ali Niškog komunalnog preduzeća kažu da je ključan problem azila, za čiju izgradnju u skladu sa realnim potrebama nikada nije bilo dovoljno novca u budžetu, tako i broj pasa lutalica na niškim ulicama u stalnom porastu.